Šteka, šteka. Ne, ne, okej. Okay. Šteka, šteka. Ne, stalno je tako, okej. Okay. Ne. Zamijenjeno ovo i ovo. Čombe, stalno je tako. Ne, ba nema veze. Šteka. Ali... Šteka.
svaki slučaj da imamo kajak se nazivio. Mislim. Da, i kad je tu, ako se nešto desi, nije ono utra da spavim. Neće se ništa. E, jebate. Evo gdje pesimistično. Ti nikad ne pa to mi je tako ne da.